Takmičarka farme Osam Jelena Golubović pokrenula je priču da je u drugom stanju, pa je čak tražila i da izađe iz realitija kako bi išla na ginekološki pregled. Ona nije isključila ovu mogućnost kada su je upitali za to, a danas je bila jedna od tema na imanju u Šimanovcima. Ima ovih što su u depresiji, leže ovde po ceo dan, prozivao je Boža ukućane. A što se tiče testamenta, svu imovinu ostavljam sebi, to Sneža govori, i tako i Golubovićka, govorila je Aleksandra na račun Sneže Gušadasi Jeleni Golubović. Znaš šta bih dala da bude trudna da izađe iz depresije, dodala je Aleksandra. Ako je stvarno trudna, koliko god me nervira, bilo bi lepo, rekla je Lili. Nije udata, a trudna, to je jako diskutabilno, zapitala se Aleksandra. Na kraju će ova njoj da proziva kopile, rekao je Lakić. Ja to nje nikada neću reći, ja sam drugačija, ali za baku ću da je cepam, rekla je Aleksandra Cimerima pa preporučila Golubovićkine reči. Nije klimaks, ja mislim da sam trudna, moram da idem na pregled. Prepričala je Aleksandra Jelenine reči pa dodala. Daj Bože da je više nesprdano za testament, zaključila je ona.